nije lako dobiti srebro, zato što se odmah u našem narodu smatra to blagim neuspehom. Jeste, jeste. Jer kao što ste i sami rekli, već kad je srebro nije dovoljno dobro, bronza, ne znam kako se preživi uopšte, da. Ali ja to volim da kažem i da pripišem našem mentalitetu, jer to je nekako karakteristično za nas da volimo da smo najbolji. Ja mislim da uopšte nismo ni svesni koliko je put do svih tih naših medalja težak.